Od garsonjera do vila pa sve do omladinskog stadiona. Grad Beograd prodaje sve nekretnine koje može da unovči, a čiji je status godinama, ako ne i decenijama, bio zaglavljen u birokratskom procepu. I ono što smo uspeli da utvrdimo, to je da imamo 18.924 nekretnine koje su vlasne su Skupštine grada na teritoriji Beograda, ali nažalost svega 2.242 su trenutno upisane kao vlasništvo grada, što je uslovno da bi se ušlo u bilo kakvu prodaju. Među prvima na spisku da nađe novog vlasnika je ogoljena zgrada Beobanke, koja na Doboš ide već 10. juna. I to treći put. Prethodne dve licitacije bile su neuspešne, ali sa novom, nižom cenom gradska vlast nada se da će najzad naći kupca za tu višespratnicu. Do 8. juna primamo prijeve, znači to je zgrada preko 8.300 kvadrata i cena je nešto manje od 4 miliona evra, znači 3 miliona i 900 i nešto hiljada evra i mi se nadamo da će se naći kupac za Beobanku. Naravno, posle toga krećemo sa prodajom 26 stanova, njihova procenja vrednost je nešto malo ispod miliona evra. Oni koji se u nekretnine razumeju, ponudu Beobanke procenjuju kao atraktivnu, kako zbog cene, tako i zbog lokacije zgrade. Takva zgrada u centru, kad se adaptira, može da posluži kao jedan dobar hotel koji očigledno nedostaje ovom gradu, može da bude luksuzna poslovna zgrada sa dobrim garažama koja je odmah tu blizu Novog Beograda gde je odlična komunikacija. Zato mislim da će kupaca biti. I da li će 13. godina od kako je iseljena zgradi Beobanke doneti sreću i novog vlasnika, uskoro ćemo saznati. Iako tačne procene o ukupnoj vrednosti svih nekretnina u vlasništvu Beograda ne postoje, ono što je sigurno jeste da će se sav novac od prodaje sliti u prestonički budžet. Jelena Milevski, Moja televizija.